ljudi, pa zgegem, da vam šlo mnogo bi kup. Ljudi, vidite šta sam kupio. Ljudi, nisam ja ovog kupio, nego moj drug Aulj. Zahvaljam vam mu se puno zato što mi je kupio fidget spinner. To je mnogo dobro od njega i moći ćemo da radimo, ljudi, trikove. Challenge neki na prst, na drugi prst. I ljudi, ovo je samo kratak video da vam pokažem fidget spinner. Jej! I ljudi, radit ćemo trikove, radit ćemo našu emisiju fidget spinnerova trik, ko može bolje. I ljudi, ajde, vidimo se u drugom videu. Imate veliki, veliki pozdrav!